Veliki pozdrav svima od Miroslava. Subota je u pitanju. Došao sam do grada i moram nešto do prodavnice. I hajde da prenesem i one neke moje utiske, ali što je viđam okolo. Trudim se da sve ovo što radimo, ne ja nego pa mnogi, pokušavamo da probudimo neke ljude, da osvestimo. Međutim, očigledno da nas kuvaju kao žabu, da uspevaju sve u tome, zato što oko sebe viđam ljude za koje sam mislio da su svesni, da su probuđeni, inteligentni. A onda čeka da uđe ispred prodavnice, stavlja masku. Sad, pazi, govorimo o mladim ljudima. Prosto budem iznenađen te ljude koje poznajem, koje znači su u eri, u svetu tehnologije, kompjutera, imaju lokale, prodavnice, bave se sa tim ili rade kod nekoga vezano za to. Nažalost, viđam ih i da mu ne spomenem ime, upravo prolazi i nos je sakrio. Da ne spomenem one koji idu u šetnju po prirodi i gde vidiš parove, gde vidiš da kažemo ljude koji su u braku, supruga, suprugu, sa maskama, gde su izašli da se prošetaju, gde treba da udahnemo vazduh, energiju sunca, toplotu, stiže proleće, sve se budi. Ti izađeš u šetnju od par kilometara i nosiš masku na lice. I još veći verovatno bi bio debilizam kada takvi da kažemo uđu u stan ili kuću pa ih skinu. Onda nemoj da ih skidaš uopšte, jel? Nemoj da, kako da kažemo, šta si ti? Ali, ili sedne u kafić ili negdje u neki restoran, jel? Uđe sa maskom, ali kada treba da popije piće ili, ne znam, da otvori usta, onda je spusti, jel? Pa ako već postoji nešto, ako već se plašiš za svoj život, što tog trenutka je na odmoru, pauzi, taj virus, ne znam, taj SARS, taj šta god da je, jel? Pa će da te poštedi tog trenutka, neće nećeš da ga dobiješ i da se razboliš, ako već veruješ u to. Probudite se, ljudi. Sve ovo se dešava samo zato što smo to mi dozvolili. Znači, kada to budete shvatili da se sve ovo dešava samo zato što smo mi to ljudi dozvolili, saznajte, naučite, otvorite oči, verujte. Znači, slušao sam jednu emisiju u stvari ne jednu, nego a i doživeo sam to više puta, pa ljudi govore i o onim energijama, govore o i utjecajima drugih sila, pa i onih kod nas gde se kažu magija, čarolija, vradžbina, jel tako, jel? Na koje ljude može to da utiče, a na koje ne. A ne može da utiče na one koji su povezani sa Bogom, sa Tvorcem, sa univerzumom. Ne može da utiče na one koji veruju u svoga Tvorca, koji su zahvalni, koji se mole. Znači, sve ovo je baš isto upravo tako. Verujte, molite se, budite zahvalni
i nećemo niko vam ništa moći. Eto, toliko od Miroslava, času.